Dobili smo duplikat. Te ste ljudi dobrodošli u moj prvi videoklip na kanalu. Ja sam Fluffy Pas, a tu je sa mnom moj prijatelj Marfi Mačak. Najjači mačak na svetu, da se zna. A posle mene naravno. Au da, ja nisam mačka, ja sam okej. Šta danas radimo? Danas ćemo ja i moj prijatelj Mačak otvarati pekove pogodite gde? U Stumble Guysu. Šta misliš ti o Stumble Guysu? Najjača igrica trenutno i obožavam da igram, a pogotovo da otvaram pekove. Jel da? Da ne dužimo mnogo, idemo da otvaramo pekove. Evo nas, sad ćemo vidjeti da li ćemo da otvaramo, da li hoćeš da otvaramo ove rare skinove, a? Ajde. Može, da probamo malo. Ajde, kad smo već uzeli moramo, šta je ovo? Ne sviđa mi se ovo. Šta je ovo dalje? Jao, mislio sam da ću dobiti onu ajkulu. Mi ajkulija, šta je ovo? Ronilac. Dobro? Ne, ja bi ovo sigurno bolje. Opa, epic! Ne, jel moguće? Što? Pa dobro je, dobili smo epic. Mi ciljamo samo na legendary speciale, ne zadovoljavamo s epicima. Ali ja mislim da u ovom peku ne možemo dobiti. Neo, dobro je ovo, sviđa mi se ovo ljudi. Ninja! Jao. Ajmo nešto dobro, daj mi legendary neku kartu. Legendary! Ne! Sa malo pingvin. Ali dobro, nema veze. Mora nešto dobro biti. Jao, Fluffy, da li je moguće za malo legendary? Ok, idemo da kupimo novi pek, opet ćemo uzimati rare, 10 komada. Stavio si slučajno 9. Fluffy. Je li ovo nov skin? Jeste, dobili smo nov skin ljudi. Ovog smo već dobili. Šta je ovo više? Samo se ponavljaju. Ne, Ninja! Ovo mi se sviđa jako. Jao! Dobro, dobili smo novi skin bar. Kako mi srce stalo, jel tebi? I meni, jao. Zamisli da smo dobili samuraja ono. Samuraja? Da! Jao, opet ovog smo već dobili. Ok, kupit ćemo 10, kupili smo. Da li ćemo dobiti legendary? Legendary! Jao, Fluffy za malo. Duplikat! Jao ne, ja više ni ne znam što je ovo skinovo od ovog. Legendary! Duplikat, ne! Dobili smo duplikat. Za malo dragona da dobiješ. Ja sam u šoku. Dobro, bar smo dobili novu epic kartu. Jel moguće ovo? Za malo i opet svinja, samo svinje dobiješ. Samo neke svinje dobiju, pa oni ne znaju da sam ja pas. Vidi ga special! Opet sam dobio ovog Sneška Belića, Deda Mraza. Šta je ovo? Neću ovo ovako, nije u redu. Znači moraju da mi daju opet kraj. Znači samo mi daju duplikate, nek mi daju nešto bolje, ovo je scam. Vidi special! Fluffy, ovo nije moguće, zašto nas ovako troluje igrica? Samuraj! Ne, svaka čast za novog samuraja. Moramo idemo kupimo još 10, ali može? Malo sam ljubomoran na tebe, Fluffy. Joj, kako sam se uplašio, ja sam mislio da dobijemo novu legendary kartu. Ako dobijemo special u ovom klipu, on će biti na... Joj, šta nam radi ovo, ne, jel moguće? Duplikat, ovaj dinosaurus, ne. Ja sam ubeđen, Fluffy, da dobiješ special. Ovo je duplikat, znao sam, opet dobijemo duplikati ljudi, zašto nam se ovo dešava, jel moguće? Nova legenda! Bravo, dobili smo goblina, šta ćemo sad dobiti? Ne, dobro je, pa nije svinja, ali mislim da je ovo duplikat, da, dobro da nije svinja, znači, samo mi svinje daju, jel moguće ovo? Ti samo duplikate imaš, ti sve skinove imaš. Nju nemam, da, nju nemam. Princeza. Evo šta smo dobili. Ali jedan legendary svaka čast. Znači, čestitam. Još 6, šta ćemo dobiti? Joj, za malo, ali dobro, bio bi nam duplikat opet. Otključao si mumiju. Mumiju sam otključao, da. Bravo! Koliko legendary... Koliko si dobio, čoveče, ovo nije normalno. Ovo je nov, Nixa smo dobili. Za malo mog rođaka da dobiješ. Za malo. Ne znam da li znaš, ali lavovi su mačke. Mislio sam da, već nisam ih hteo da dobiti. Mislim, bilo bi dobro da smo dobili legendary, ali vidimo šta ćemo sada dobiti. Da vidimo tvoju sreću. Mislim da ovaj skin imam, da, bio sam, da. I za kraj... Ne, imam i njega. Morat ćemo još jednu ljudi da vidimo šta ćemo dobiti sad. Special?
Možda? Legendary! Ne, jel moguće, još duplikat. Eto ljudi moji, mogli ste da vidite šta smo dobili danas u ovim pekovima. Ako želite gledate još pekova kako otvaramo, ja i Murphy! čekirajte njegov kanal u linku dole u deskripciji, obavezno izaći će i klip kako otvaramo posle ovog klipa kod njega, tako da čekirajte ga i mi se vidimo u sledećem klipu. Poz!